Opštinski odbor SNS Stara Pazova svečano je obeležio 27. oktobar slavu Svetu Petku. Uz prisustvo rukovodstva, brojnih članova i simpatizera stranke, ispoštovan je obred sečenja slavskog kolača u sasluženje sveštenika Srpske pravoslavne crkve. Domaćin slave i predsednik opštinskog odbora SNS-a Đorđe Radinović istakao je veliko zadovoljstvo što je član i deo ovako velike uspešne zajednice. Kao što ste videli da je došao veliki broj ljudi, veliki broj članova Srpske napredne stranke, zbog toga sam izuzetno zadovoljan, srećan. To su ljudi koji u stvari donose sve ono što posle mi možemo da ostvarimo kroz svoj rad. Bez njih ne bi bilo rezultata i ne bi bi osvajali tako ubedljive pobede, kako ovde u Staroj Pazovi, tako i u Republici Srbiji. Vidim da su ljudi raspoloženi, da su zadovoljni, Stara Pazova zaista ima čemu da se raduje. Kum slave opštinskog odbora SNS Stara Pazova za sledeću godinu je Dragan Milaš iz Stare Pazove, koji je, kao što običaj nalaže, prihvatio deo slavskog kolača koji je danas izlomljen, da bi sledeće godine novi kum nastavio kumstvo u ime opštinskog odbora stranke u slavu i čast Svete Petke Paraskeve.